Imamo gore, možemo levo, vidiš. Ivane. Okej, okay, ajde. Be. Čekaj, postavljaj. Ne znam da... Ajde ti prvi, ajde. Ajde. Evo. Napred, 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 napred. Hop, hop. Vidiš, pod pećka pećina, kaže. A brat, pazi, ovde je peć, znači to bi trebalo ispod peće da bude. Ivane, znači sat i po vremena... Dobro. Sat i po vremena kružimo, nemamo blage veze gde je pećina. Pa kad idemo tvojim rutama, mislim. Da smo išli mojim rutama, već smo bili kod Dobrile. Negde smo tu, Dobrila bi trebalo da je napred, samo gde je ta pećina više, ne znam. Pa nije ovde, pa nema pećine. Momci, da se vi niste izgubili. Dobrila! Ja sam Dobrila Čolić. Dobro, vi meni došli. Dobar dan, kako ste? Dom. Dobro. Nisam se skuvaro. Dobro je, hvala na vašoj poseti. To je pećina, to je pećina. Jeste, jeste, jeste. Se budite svakog jutra i gledate ovu pećinu. Svako jutro pijem kafu i gledam pećinu. Šta kuvamo, Dobrila, kod vas danas? Kuvamo danas posni pila sa tekovom bundevom. Moja prabaka i baka i majka i svekrva su pravile i nastavila sam i ja sada da pravim. A spremam ga u zemljanoj posudi, zove se đuvečara. Jedva čekam da uđem u kuhinju, a sad kako da se rešimo, Filip? Pa Filip mora sada ići da meni nešto pomogne, vrlo važno. Stvarno, šta? Jeste, vidjet ćeš. Ja, vidi ti ovo, op, op. Treba prvo dozvijemo da operemo pirinač, da stavimo da se kuva i da očistimo teku bundevu, da stavimo nju da se kuva. Dakle, imamo 250 grama pirinča i 300 grama bundeve. Bundeve, jeste. Dok se ovo kuva, šta radimo? Idemo u baštu da ponesemo paradajz, papriku, pešun i šangarepu. Sve vaše domaće. Sve moje domaće, mala bašta, ali svega vrednove. Bravo, bravo. Vidi šta je neprskana šangarepa. Sada krećemo da seckamo, da nam se to dinsta, da bi pripremili jelo koje smo započeli. Zagrelo se ulje. Sipamo da se dinsta. Dobro, znači imamo crni luk, prazi luk. Jeste. Dodajemo šangarepu. Hoćemo sad pirinač, Dobrila, da se nećemo dodamo. Nećemo još dok se luk ne prodista. Ostalo nam još papriku da iseckamo, ali nećemo celo, da tako? Nećemo celo. Pola to, paprike, jel tako? Jeste, pola. Dobro. Iseckamo papriku. Idemo krofne, krofne. Lepe, dobro ukusne, lepe krofne, krofne, izvolite krofne. Krofne, krofne, 30 dinara, jedna krofna, 3 za 100, izvolite. 3 za 100, jedna 30 dinara, izvolite. Ako uzmete magnet, dobit ćete i krofnu besplatno za samo 30 dinara. Hoćete, izvolite. Evo. Dodajemo i ovo poslednje povrće koje smo imali. Da, bundeva, tu je i paradajz i pešun. I sada nam ostaje da dodamo pirinač, je li tako? So, vegetu, pirinač, biber i da stavljamo u pećnicu da nam se ovo zapeče. Ubacivam u relu da se zapeče jedno 20 minuta. Jedva čekam, ne znam da ću da izdržim samo tih 20 minuta. Isto. Posni pilav sa bundevom je jelo staro nekoliko generacija. I kada vam kažu da tradicionalna srpska kuhinja nije baš stvorena za vegetarijance, vreme je za Dobrilin recept. Mm. Pilav sa bundevom, ali dodao bih ja i sa prvom i Coca-Cola i full. Živeli. Mm. Živeli. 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 Dobar smo mi tim. Okay. Ja sam smislio šta ću da kuvam, još dok smo kuvali. Tako. Drugačije ću da spakujem, bit će dobro, okay. Zvaću vas na moju verziju. E pa nek mi sad neko kaže da se u zapadnoj Srbiji jede samo meso. Gospođa Dobrila iz Potpeća nam je pokazala kako se pravi divan posni pilav od bundeve. Mi ćemo praviti sličnu varijantu. Slanu posnu pitu od bundeve za koju nam treba bundeva, šarkarepa, pirinač, malo praziluka, malo crnog luka. I to je to. Za nadev treba nam luk, praziluk, bundeva, šargarepa, sve se to fino ukrčka.
Sad ćemo dodati šolju pirinča, vode, tako da ogrezne. Kuvamo sad dok se pirinač ne skuva i onda je fil spreman. Svima poznat proces, pravimo klasičnu pitu. Premazat ćemo prvu koru sa uljem, sledeću. Stavljamo nadev, nećemo mazati po celoj kori, već ćemo samo stavljati na početku. Preko toga ću staviti malo mrvljenih semenki bundeve, malo celih semenki bundeve i motaću. Kad smo formirali ovu rolnicu, stavljamo na pleh i premazat ćemo je opet sa još malo ulja i staviti da se peče. Evo, za samo 15 minuta dobili smo perfektno rumenu pitu. Savršen doručak ili večera, naročito u vreme posta. Ja ću malo posuti ovim mlevenim golicama i poželjeti vam prijatno.